Da li su banke profitirale ili izgubile u vreme korone? Nestabilna radna mesta, finansijska neizvesnost, nemogućnost otplate kredita, sve to mori ceo svet već duže od godinu dana. U takvoj ekonomskoj zavrzlami, ta najskuplja reč, neizvesnost, provlači se i sa one strane šaltera. I dok prema nekim procenama banke zarađuju 35 puta više u odnosu na prethodnu deceniju, godine korone jesu godine srezanog profita. Kakva je računica u bankarskom svetu? Da li neko gubi, a neko dobija? I zašto sada ima više novca nego pre 10 godina, a opet manje u poređenju sa nekim drugim godinama? Sve to, sve te kalkulacije, procene i analize ovoga jutra izvedimo s pomoć mog gosta. Reči jutra dajemo Vladimiru Vasiću, generalnom sekretaru Udruženja banaka Srbije. Gospodine Vasiću, dobro jutro. Hvala dobro jutro, Nevena. Za Probudi se. I eto, taj naslov u novinama koji smo pročitali prethodnog vikenda je da banke zarađuju 35% više nego pre 10 godina. I informacija koja nas je posebno začudila, imajući u vidu da smo već evo drugu godinu u toj, nazovi, korona krizi. Nevena, rekli ste samo odsto, negde naslov bio 35 puta. Ja moram da kažem da to nije tačno, zato što ta godina 2011. kada je uziman taj podatak, 1,3 milijarde je bio zvanično dobit banaka, ali te godine je bila likvidacija velike banke, Agrobanke, sa 30 milijardi. Tako da je dobit u tom trenutku verovatno bila negde oko 32-33 milijarde dinara. Dakle, da ta 2011. godina nije referentna zbog te krize bankarske. Da, zvuči oko bombastično 35 puta, ali nije tačno. Dobro, ali sad ukoliko poredimo ovu godinu, dakle 2020. sa nekom od pre 5 godina, takođe postoji rast. Postoji rast i to je dobro za sve nas. Ja uvijek kažem da suština investicije jeste da zaradite nešto. Ako je dobro privredi, dobro je i bankama. To je pokazatelj da su... A dobro građanima u tom? Dobro i građanima. Ja ću vam pokazati nekoliko činjenica koje govore u tom prilogu. Recimo, troškovi finansiranja od 2015. su bili negde oko 130-140 milijardi dinara, znači za kamate. Danas, odnosno pre 2019. na kraju 2019. to je prepolovljeno. To znači da mi imamo jeftinije kredite. I to je dobro za sve nas. Znači, pored toga, šta se dogodilo? Imamo rast zaposlenih. Znači, od 2015. do 2019. imamo 200 i nešto hiljada novo zaposlenih. Imamo 12.000 novootvorenih kompanija. Sve to govori u prilog da je ta baza širina onih koji mogu da uzmu kredit veća. Ali, s druge strane, imamo i stabilan kurs. Imamo nisku inflaciju. Sve su to elementi koji utiču na to da je predvidljivost investiranja i, naravno, i sledi i zarada. A šta ima pozitivno u činjenici da sada imamo više zaduženih građana? Šta ima zaduženih građana? Za vas ima. Za svakog od nas, vidite, svi mi smo nekada uzeli neki kredit. Vi uzimate kredit na bazi dobrovoljnosti. Mi danas imamo, recimo imali smo 2008. možda 350 evra prosječnu platu. Danas na kraju, ja mislim da je u decembru isplaćena prosječna 560 evra. Znači, nama je porastao standard. I kada vam raste standard, vi imate veće prohteve. I onda kad imate veće prohteve ili želje da nešto kupite, vi imate deo novca, a deo novca pozajmljujete. I to je ne samo kod nas, to je svuda u svetu. Ne morate, ali vi to uradite. Da. Je li opao ili porastao broj građana u proteklih godinu dana koji su se kreditno zadužili? Raste u masi sredstava, nemamo sad pojedinično po građanima, ali recimo u masi sredstava čak i u kriznoj godini porastao je, privredi je negde oko 9%, a građanima oko 12%. Znači, to je rast mase sredstava koje su plasirane u odnosu recimo na 2019. To je isto dobar pokazatelj. Zašto ja to gledam? Zato što banke, kada je kriza, kada nađe bilo koja kriza, ne ekonomska, bilo koja, vi ćete da napravite zastoj, napravite neku kontrakciju i da stanete, čekajte da vidimo šta se radi. Na svu sreću, to se kod nas nije dogodilo, zato što brza intervencija države, Narodne banke sa njenim mehanizmima i podrška banaka, zato što smo nastavili da finansiramo. S jedne strane, ona garantna šema čuvena gde je država stala i pokrila deo tog rizika, odnosno shvatila postoje rizik i da će da stane privreda, moratorium 1, moratorium 2, moratorium 3. To su sve elementi koji su nama dali novac u ruke i mi smo nastavili da kupujemo. Ekonomija bi sigurno usporila i stala da smo se i mi zgrčili i stali. Ima tih elementa. Ja se desio period, dakle, kada smo se svi zgrčili i stali, to je bio period od prošlog marta, aprila, maja, kada smo se vratili, kada su građani ponovo počeli da uzimaju kredit? Krenuli su, prvo i moratorium 1, 2 i ovaj sad poslednji 3 su pomogli građanima da osete novac u rukama, odnosno likvidnost.
i nastavili su plaćaju i izvršavaju svoje obaveze, tako da taj krug ciklične ekonomije nije zaustavljen. To je najpogubnije za svaku ekonomiju. Kad vi i ja, kamermani, stanu da kupuju. Znači, rešili smo nešto, kupujemo i sad nećemo da. I tako odlažemo. Jedan mesec, dva, tri, onda to znači da i privreda staje. To znači da onda ne isplaćaju plate i onda to je začarani krug. Na svu sreću, to se kod nas nije dogodilo i dobro je da je tako. I kažem, stabilan bankarski sektor, kad kažemo o zaradama, dobro je. Ja uvijek kažem, kogod zarađuje, dobro je da zarađuje. To je jedan signal svima koji investiraju. Da li je banka, da li je TV kuća, bilo ko drugi. To je dobro. Plaća poreze, puni se budžet i tako dalje. A kako objašnjavate činjenicu da, eto, i u ovoj neizvesnoj godini, hajde da nazovemo tako, da nazovemo kriznom, tržište nekretnina, na primjer, je stvar koja uopšte nije trpela. Dakle, čak imamo i porast cene nekretnina i vi nemate ni stagnaciju, vi imate porast, ukoliko sam dobro razumela, ljudi koji uzimaju stambene tako kredite. Tako je. Ja još jednom kažem, to je dobar signal za sve koji rade na ovim prostorima. Dobro je zato što ljudi dolaze do rešenja, stambenog rešenja, a s jedne strane. S druge strane, privreda i dalje funkcioniše. Znate, jedan plac na kome se gradi, to je sigurno 7 do 10 drugih srodnih delatnosti koji radi. Znači, nije stao. Tako da je to jedan zamajac koji vuče ekonomiju, sigurno, a mislim da je to dobro za sve nas. Skoro smo imali informaciju iz Nemačke da su tamošnje banke krenule da praktično naplaćuju građanima ukoliko žele da svoje štedne uloge drže u bankama. Dakle, ne postoji varijanta da se štednja oroči. Sve to zbog toga što Nemci sada nemaju gde da troše, velike količine novca se slivaju u banke. Da li imamo sličnu situaciju ovde kod nas? Nemamo. Neće se to kod nas dogoditi, to sam siguran. Naravno, kamate su one sve niže i niže zato što je velika ponuda. I ovo je jedan od razloga zašto i stanogradnja funkcioniše, jeste da se deo novca preliva i u stanogradnju. Dakle, ljudi u stvari ulažu višak novca u nekretnine. Da, deo sigurno drže u bankama i zato što štednje i dalje raste i ovde u srpskim uslovima. Dobro je da je tako. Znači, porast štednje je od 2012. mislim do 2019. negde skoro 400% u dinarima, a negde 35% u evrima. Znači, ljudi štede. Jedan od razloga je sigurno taj što nemate da potrošite. Sećate, mislim, u regularnim godinama mi smo svi nekad bar jedno dva puta odlazili van zemlje. To je nekih milijardu, sigurno milijardu i po godišnje. Sad to nismo imali prilike. Taj novac je ostao u Srbiji i taj novac se negde troši. I to je dobro za ekonomiju srpsku zato što, kažem, taj novac se ulaže ovde. Dakle, štedni ulozi se takođe povećavaju. Tako je. Da, ali kamate, dakle, to jest prinos se smanjuje. Smanjuje se. Da. Dobro, hvala vam mnogo što ste bili gost. Uvek zadovoljstvo. Da.